Idemo sada do koleginice Vukice. Kakvi su običaji na Veliki petak u zapadnoj Srbiji i da li se čuvaju tradicionalni načini bojanja jaja ili su neke možda nove tehnike u modi? Reći će nam moja draga koleginica Vukica Lazović, koja uvek ima fantastične priče. Vukice, želim ti dobar dan. Dobrodošla u otvoreni studio sa Nevanjom Velikićem i da čujemo tu tehniku. Ja idem posle do kuće da sve ovo obavim što treba, pa možda naučim neku novu tehniku iz tvog uključenja. Nemanja, dobar dan tebi, naravno, i svim našim gledaocima. Pa vidi, ja sam poranila jutros, jaja ofarbala i evo sad radno, ali neko ko je vredniji, čini mi se malo od mene, iako je mlađa, to je Danijela Lazović iz čačanskog sela Loznica, koja je majka trojice dečaka i koja je evo uspela da uzme neko vreme, malo i njih je zaposlila, naravno, da skupljaju travčice i razne biljke za ukrašavanje, a ona je evo ovde u kuhinji i sad će nam ona reći kako ona farba jaja. Meni je jako zanimljivo, ona je mlada žena, ali tradicionalna tehnika farbanja jaja, Danijela, u lukovini ostaje, jel tako? Naravno, ostaje. Lukovina je kod nas uvek prva što se tiče farbanja jaja. Uveče potopim lukovinu, ujutru deca, to je njima najbitnije, idu beru u travčice, zavija se jaje u lukovinu, u travčicu stavljamo u lukovinu. Ako kuvamo jaje u lukovini, ono ostaje nekih pola sata. Ako je skuvano jaje, to malo dok primi boju. To izgleda, evo, ovako. E, da vidimo. Znači, a uvije se u čarapu, je li tako? Uvije se u čarapu, naravno, izvinjavam se, prepustila sam. Sad to negde primi malo više, negde malo manje. Uglavnom, to je ta tehnika sa lukovinom. Znači, a da kažemo, lukovina, to su u stvari suve ljuske? Suve ljuske od luka, koje uglavnom se skupljaju u toku godine ko farba u lukovini. One se potope uveče u vodu, ostave se, ujutru se uključi da se zagreje ta voda i to je sva tehnika koja treba. A jaja su najlepše u lukovini. I najzdravije, verovatno. Najzdravije, apsolutno, apsolutno. To ali najbolji. Ti si uvela i neke nove, naravno, imaš tri dečaka i oni se tome raduju. Naravno, evo, recimo, objasniti meni šta je ovo. Ovo je jaje fantastično. Evo, vidite kako ono izgleda. A sad ti meni objasni kako ti je ovo. To je dekupaž, jako laka tehnika. Sve što nam treba se salveta i jedno belance. Belance umutimo malo čvršći fil da bude, ovaj belance, i uzmemo salvetu. Evo sad ću da vam pokažem. Uzmemo jedno jaje. Uglavnom treba belja jaja da bi bilo, da bi se video dekupaž. Stavimo salvetu. Premažemo. Može naravno da bude i ofarbano jaje, ja uglavnom radim žuta, svetlija jaja da bi se videla slika. Sad, neko može sa jednom sličicom, neko može celo jaje da stavi u dekupaž, to izgleda stvarno prelepo. Posle, kada se osuši to, ja uglavnom uzmem malo, nauljim jaja da se oni sijaju. Evo. Prelepa, stvarno prelepa, nije ni teško. Ne. E, Danijela, a kaži ti meni, danas je svuda ovde u našim krajevima, pa mislim i u čitavoj Srbiji, trpeza posna, čak je negde i na vodi. Kaži mi, da li tvoja porodica upražnjava sve te običaje? Da, da, naravno da upražnjavam i danas na vodi, kako je tradicija nalaže. I sutra postimo i naravno za Uskrs prvo se omrzimo sa jajem. Dobro, a deca se naravno s nestrpljenjem čekaju, to je. Ali i oni poštuju stvarno tradiciju i oni poste, stvarno su, što se toga tiče, super. I oni su prvi ti koji ujutru ustanu da se omrse sa jajetom, da se kucajte. Dobro, kaži mi koliko si jaja ofarbala? Pa nekih 100, zato što deca to ima i od misirke i od guske, ne znam, to je njima lepo, zato što je to sve različito i oni se tome raduju, mislim, to je praznik kome treba da se raduje i to je to. Odlično, hvala ti puno. Evo, Nemanja, video si, dobio si ideju, znači hoćeš u lukovini, hoćeš dekupaž, možeš da kupiš i one kesice, to je najprostije, te ove domaćice koje ja instant, one su ofarbali jutros ta jaja iz kesice, tako da razne su tehnike, ali bitno je ono što praznik poručuje, a to je sreća, radost i da ni jedna nevolja ne traje doveka. Dakle, svi mi sa nestrpljenjem očekujemo Vaskrs i naravno najlepše je proslaviti ga u krugu porodice i svojih najmilih. Eto, toliko za ovo uključenje studija. Hvala, hvala veliko. Sve smo videli, sve smo shvatili.